roditeljima, roditeljima dugujemo beskrajnu zahvalnost za razumevanje, za podršku, zato što su uvijek sa nama, zato što nam uvijek pomognu. Zabavljat ćemo se, pevat ćemo, učit ćemo, družit ćemo se. Želim da pomenem koleginice koje zajedno sa mnom rade čitavu ovu manifestaciju, čitavu ovaj jako čas. Dakle, učiteljice Divna Vidanović, Natali Stanković, Aleksandar Jovanović, Snežana Aleksić, Svetlana Ćirković i Sanja Cestijanović. Ovo je saradnja na delu, ovo je dovođenje roditelja u škole da zajedno sa svojom decom osete atmosferu škole, da deca vide da imaju podršku kako od nas, njihovih nastavnika, tako i svojih roditelja na jednom zajedničkom cilju, a nama, rekla sam već, podrška roditelja beskrajno mnogo znači. Imamo i predstavnicu učeničkog parlamenta koja se takođe uključila u ovaj stručni žiri. Reč je o tome da imamo 4 igre. Dakle, pevamo, učimo zajedničku pesmu, što je i osnovna, praktično nastavna jedinica naša. Zatim vežbamo pokret uz zadati ritam. Tu nam pomažu učenici škole gitare koji će svirati, a mi ćemo igrati. Onda imamo likovno stvaralaštvo kada crtamo kako to izgleda salata za srećnu porodicu, šta sve treba staviti u salatu koja će dati jednu srećnu dete. Zajedničku pesmu, bodovaće se sve to, svi ćemo dobiti diplome, svako će u nečemu biti najbolji.